I evo nas nazad, nastavljamo u istom ritmu, Bolidža Flight 2 mušica je završena, postavljena, kada već pričamo o toj mušici, napomenuo sam u jednom od videa da je postojala i prethodnica, odnosno Bolidža Flight 1. To je mušica zapravo koju ću sada upravo raditi, vrlo jednostavna, tako reći svi isti materijali se koriste kao i kod Bolidža Flight 2, sa izuzećem perlice i flash folije. Krenut ću sa istom udicom, u pitanju je 10 KTM-kova, barbless, ali može i na manjim udicama bez problema. Crni osnovni konac, 6x0, 8x0, šta god imate, nema nikakvih problema. Idemo koncem do luka udice i malo ga spustimo naniže. Specifičnost kod ove mušice je ta što umjesto dva rebra kao Bolidža Flight 2 ima zapravo samo jedno rebro, odnosno jednu trakicu policelona koju mi ovde imamo. 3 mm, 3,5, 4 mm, bez problema. U samoj debljini iste, da bi pokrila leđa. Pored toga bit će nam potreban crni paun, bit će nam potreban malo orange dubbing. Ja sam uradio jedan mali miks dubbinga, 4 dubbinga sam uzeo i izmiksao, sa malo UV nitima, za taj hot spot kod ove mušice. Paun, naravno. Što se tiče samog pauna, ono što bih hteo da napomenem jeste da se kod ove mušice prvo formira, odnosno prvo se pričvrsti sam paun, pa se onda pričvrsti policelon. Može i obrnuto, ali ja sam našao da je dosta efikasnija varijanta koja ima prvo pauna dole, iz prostog razloga zato što ima bolju pokrivenost samog korena zadnjih dela mušice. Tako da 4-5 pera pauna. Odsečemo ove nežne vrhove i fiksiramo na sam luk udice, odnosno mesto odakle će nam krenuti sama mušica. Evo, to je to. Odmah preko toga postavljamo policelon, znači 3-4 mm policelona. Možemo policelon slobodno malo napred da gurnemo kako bi imali malo veću plovnost mušice, zato što ima jedno krilo, tako da nije na odmet da malo pojačamo tu plovnost iste. To je to. Na samom tom mestu krećemo sa dubbingom. Kao što sam rekao, ja sam izmiksao 3 dubbinga, odnosno 4, 3 dubbinga i jedan polipropilen. Znači, to su te boje. Orange, ovo je light yellow, Ice Dub UV i ovaj Antron, odnosno ovaj fini, mekani, žuti dubbing i polipropilen ovo. To je neka zagasita narandžasta boja, ali su ovo ostale dosta svetle. Pogotovo ovo ima prelepe boje i onaj prethodni Fire Orange koji sam koristio. Znači, miksujući sve ove 4 boje, evo šta se dobije. Znači, dobije se ova boja. Sa svim ovim nitima ima prugice narandžaste i prugice žute boje, ima ove UV ljubičaste nijanse koje se kada se pokvase kao da ožive. Tako da to koristimo za taj sam zadak, odnosno za taj hot spot. Vrlo malo, ne previše. Razdvojimo konac. Bez voska, samo dubbing između dve niti konca i to lepo tu umotamo da to stoji, ali opet da nije previše čvrsto. Sada, što se tiče porebravanja ove mušice, kod prethodne mušice to nismo radili, zašto sam objasnio razloge, jer zaista nije potrebno, međutim kod ove može, neka tanja žica bi bila u redu. Zlatne boje, može i bakarne, ako nemate zlatne, sigurno neće da bude problem, ali zlatna bi bila u originalnom receptu. I pored nje, ovo je trenutak kada se montira pero iz sedla petla, isto viting je u pitanju, crne boje, može iz običnog petla, nema problema, na isto mesto u korenu. I nakon ovoga krećemo sa formiranjem tela, a telo se formira od paunovih isperaka, znači treba će nam nekih 5-6 prosječne dužine pauna, ništa spektakularno. Evo ih ovdje na stolu, malo su odvojeni, pa ih skupljam.
Znači, cijela ideja kod ove mušice, odnosno prethodnice Bali Jetfly 2 je ta da ima jedno krilo i da se tim krilom zapravo mušica izgleda stvarno realistično, ali opet mislim da je Bali Jet 2 izuzetno naprednija i bolja mušica. Prvi namotaj je skroz dole u korenu, odmah pored samog dabinga i onda samo idemo napred do okca udice. To je to. Znači, ostavimo taj mali prostorčić tu, tih milimetar, milimetar i po, mesto gde ćemo uhvatiti policelon, pošto je policelon malo širi, treba će malo više prostora za isti, tako da malo ću utabati. To je to. Znači, završili smo zadak, krilni deo je tu, nogice i rebra, telo je završeno i ono što sad radimo jeste porebravanje. Što se tiče porebravanja, odnosno, izvinite, palmerovanja, što se tiče palmerovanja i porebravanja, vremenom došao sam do zaključka da je mnogo bolje kada se ta operacija radi ujedno. Znači, izjednače se i pero i žica i jednostavno krenete u samo porebravanje mušice u istom periodu, odnosno u istom trenutku, kao što ja ovo sad radim. Možda neće u svakom namotaju da se pero preklopi sa žicom, ali siguran sam da jedan, eventualno dva namotaja je dovoljno da drži pero, a možete i da se okrenete tradicionalnom načinu motanja, prvo pero pa onda žica. Na taj način da namotate, ali to ostavljam vama da odlučite kako vi želite. Isto kao i kod Balidže 2, ovaj gornji deo ću ošišati jer apsolutno neće imati nikakvu funkciju ispod samog pauna, samo će gurnuti ova pera koja su raštrkana naniže, sjediniti ih i smanjiti im pokretljivost u vodi. Tako da taj vršni deo gore slobodno skinite i postupak isti kao kod Bali Jetfly 2, znači proverimo gde će krilo završiti, gde će otprilike biti ta dužina, znači dotle negde treba da motamo. Razlog zašto sam pera prvo montirao je zato što sam hteo da pokrijem apsolutno svaki deo policelona paunom i evo to je ono što upravo sad radim i onda ću malo da krenem da ga širim ka naviše. Još jedan, to je to. Proverimo gde završava. Završava baš tamo gde treba. A, to bi bilo to. Samo pažljivo ovde da vam se ne razmota. Neka nalegnu pera baš tu gde treba. Još malo jedan potez da utegne sve to i to bi bilo to. Idemo sa završnim čvorom.
Evo, to je ta mušica.